Eto, zahvaljujući njima, dobili smo još jednu izvanrednu prostoriju gde će darovita deca i razne sekcije moći od miline da rade u školi i da se osjećaju baš kao da su na prvom mestu. A naša škola će i u buduće se truditi da i dalje za svu decu, za sve učenike bude mesto gde su deca na prvom mestu. Sada bih zamolio...